Zdravo ljudi, dobrošli nazad u mrtvom svemiru 3 i bit ćemo dalje. U ovoj epizodi ljudi verovatno ćemo probuditi Nexusa ili on ima sam da se probudi pa će da nas napada. Opet smo ovdje na gdje je bušilica. U prošloj epizodi smo mi nabavili delove za sendorsko ružje, robotić, botić, isto vrata na banci, čeka na banci. Skupili smo malo nešto, ubacit ćemo bench da nam nestoji bezvez u inventaru i gdje sam stao? Šta sam teo reći? Ne znam, ali uglavnom da je tu nešto treba da se uradi na oružju. Okej, okay, a da, vratajući boleri, to mi moramo da ubacimo ako ne budem zaboravio. Ili ako nisam zaboravio, bolje da kažem. Okej, okay, skupili smo senzorsko delovi za senzorsko oružje, sastavili smo ga već u prošloj epizodi, sad će nam trebati. Ok, nisam ili izgleda, ne znam, sad će da vidim. I... pa verovatno sam zaboravio. Ok, da vidim ja šta ovdje je fabricišem. Baš fabricizujem. Pa dobro, mi ćemo sada morati, znači, ući u Nexusa i bit će veliko sranje s Nortonom. Ali to smo već vidjeli da će dođe do toga i ulazit ćemo njega da palimo ili da pucamo sondu u nervu. I tako će Santos onda saznati, jer ima da prati signal do Nexusa, do mašine. I tako ćemo saznati gdje se nalazi mašina, tako da možemo nastaviti dalje. I ovo su nam planovi što smo do sada našli. I vidite, znači, planovi nisu baš nešto što se tiče oštete, reloada, klipa i tempo. Najbolje je vi da sami pravite vaše oružje, pa pravite plan od tog oružja. I znači može i to. I ovo nije ni toliko loše, samo što je crveno. To znači da nam fali metala. I nema veze. Probao sam ja svakojake vrste od oružja i ni jedno, znači, nije baš kako treba. Nijedno nije bolje od ovoga što sada imam. O, imamo dosta medipaka, imamo dosta municije. Jaki smo. Mnogo smo dobri. Mnogo smo jaki. I... poslije će biti veliko sranje s Nortonom. Ja! Ima da nas izdaje Baraba! Koga jebe? Mani hajzi, piči ti daj. Evo mi bolja posla. I... skidam mi ovo sa vrata i da vidimo šta ćemo dalje. Ok, ipak ću da ih ubijem. Možda ćemo naći neki medipack. Medipack. I bit će, znači, borba sa Nexusom i mnogo dobro će da bude, ljudi, jer to nikada nisam vidio u nijednoj igri, a što će da se desi posle. Znači, vidjet ćete. Tako da neću ni ja previše da pričam, tako da vi ostanete znati željni.
ja, pošto pucam. Okej, robotiću, tvoj je potez, nađeno nešto lepo. Neki sladoled, sladoled u Antarktiku. Da li se jede tamo sladoled? Na severnom polu. Čuo sam da... Hej, Leute! Ich bin wieder da. Gott sei Dank. Haben Sie alle Sensorteile gefunden? Ja, ich werde ihn an der Bank unten zusammenbauen. Isaac, napravi smo ga već. Čuo sam da ljudi tamo negde u Sibiri, znači... to je istina, gledao sam u YouTube-u, znači gledajte ako ne verujete, znači ljudi u Tiganju, gde je minus 70 stepeni, pržu jaje u hladnoćoj. U hladnome, znači, jaje se prži u hladnome. To je zato što na toj temperaturi je kao da peče, kao da prži. I istina je, znači, ljudima ne treba tamo vruća voda, oni to prže na hladnome. I čuo sam to sada, ne znam da li istina, ali kad pišaju, znači, kad pišaju. Znači, zamrsne se odmah i ne znam, znači, glupo malo zvuči, izgledalo bi glupo, ali moguće, znači, na minus 70, i ima tu dosta fore što sam... Što sam video što se dešava u Sibiri, mnogo zanimljivo, mnogo čudo za nas ovde što nemamo pojma kako je kad je minus 70 stepeni. I, znači, jaje se prži na minus 70 bez vatre. Okej, mi smo sada našli to sedmidorsko ruži, imamo ga i mi da otvorimo, znači, grudnjak sa harpunama. Jer mi hoćemo unutra u njega da bi pucali sondu, tako da ta sonda prati signal do markera. I htio sam još nešto da pričam o Sibiri, ali zaboravio sam. Na jeziku mi je, ali nekako ne mogu da izbacim tu reč ili rečenicu. Da, dobro, nije ni bitno, ako se setim, ok, ako ne, šta ima veze? Život ide dalje. I te harpune ili harpune, imat ćemo i... posle na jednoj litici, jer sa tim harpunama mi ćemo da ubijemo načisto ona krabu. Nema više povratka za nju. Se ustrao. I znači jedva čekao to da mi ulazim u kaves. Jel on ne ide s nama, on samo vozi kavez do sredine i spušta, a on ostaje u kabinu, gore. Samo nas spušta. I, pa vidjet ćete posle šta će bude. Veliko je džubre, taj Norton. Veliko je džubre. Pa, čao! Also Sensors, wie genau funktioniert das? Suchen Sie mit dem Sensoraufsatz der Waffe nach einem Nervennetz. Er sollte Ping machen, wenn Sie nah dran sind. Und dann? Ich schätze, dann schießen Sie eine Sonde rein. Meine Telemetrie sollte aufleuchten und wir wissen, wo die Maschine ist. Endlich was Simples, oder? Bosch. Genau. Konačno nešto lako.
Maiti. A, i to su te čvorovi ili nervne mreže. Ja... Okay, ich ziele mit der Sonde und folge dem Ping. Znači, sad je rekao Isaac šta treba da se vrati. Klingt gar nicht so schwer. Znači, ciljamo i čekamo da pravi ping, ping, ping. I tako će Santos onda pronaći signal koji nas vodi do mašine. Nichts. Ili neće da nas vodi kod mašine, nego će nas vodi kod Rosette i ona će onda posle da nas vodi do mašine. Znači, tako je pravo. I u ovoj epizodi nadam se da ćemo mnogo toga da vidimo i da završimo. Znači, neće bude dosadno. Pa, morat ćemo još jedan krug da napravimo. Nema pinga. Ovo isto mnogo lepo izgleda kad reflektuje sa kaciga na zidu. Ili reflekcije. E, to je taj. Ok, sada bolje mi da bežimo ljudi, jer znam šta nas čeka. God, Santos, es bewegt sich! Keine Sorge, es ist praktisch tot. Maiti. Sind Sie da sicher? I ovdje ćemo vidjeti crni takvih, to su, znači, elita, oni su malo jači. Znači, ima i toga ljudi. Pričao sam u prošloj epizodi da ima oko 15, 16, možda i više, 17 čak, različitih nekromorfa. Tako da nikad nije dosadno, tako da nikad ne možeš da se boriš sa istim. Ali ti crni, oni su dosta jači od ostalih. Znači vidite, 4-5 puta sam morao da pucam u njega. Alles in Ordnung? Das Ding hat einen unglaublichen Verteidigungsmechanismus. Und? Hat's funktioniert? Nein, das Signal ist extrem schwach. Ich kann es zu keinem speziellen Ort zurückverfolgen. Okay, ich suche nach einem anderen Nervennetz. Ja, gute Idee. Das sollte das Signal verstärken. Okay, znači signal je mnogo slab i zato tražim još jednu nervnu mrežu i to pojača kao signal. Ili pojačaće signal. I opet ista priča, znači tražimo dok pravi ping. I to je bilo naučno oružje za nauke. I mnogo je smrtosno. Za nauka. Mislim da bi naši naučnici ovo oružje imalo, ja ne znam šta bi bilo. Ok, to je taj. Nicht schon wieder diese Scheiße. Ok, kommt und holt mich. Dobra stvar. Alles ok? Don't use me, man. Ja. Ehrlich, ich würde gerne hier verschwinden. Was sagt das Signal? Es ist definitiv stärker, aber... Josh, noch jeden. Eine? Noch eine. Pa. Onda ćemo tražiti još jedan. Čvorčić. Mrežni čvorčić. Nerdno mrežni čvorčić. Cool. Opet ista priča, tražimo dok pravi ping. I to je onda finišna fazna, konačna fazna. Ovaj faza, ne fazna, faza. E, to je taj. I sad bi trebali da pićemo što dalje. Znači, to su te halucinacije, halucinacije što on ima ili vidi stvari. Jer to je on, njemu implantirano bilo iz prvog dela. Santos, nicht jetzt! Dok je bio na Ishimuri.
i je mnogo jaka priča na Ishimuri, a jedva čekam da vam pokažem prvi deo. Naravno ste dobrodošli. Mada ćemo prvo igrati drugi deo, pa prvi deo. Ali moram da kažem, nijednom još nisam umirao. I verovatno ću tako ostati. Okay, das war hoffentlich die letzte. Do kraja. Santa, sagen Sie bitte, dass Sie haben, was Sie brauchten. Ja, danke. Ich brauche einen Moment, um die Daten zu sichten. Gut. Okay. Ich gehe zurück zu dem Kind. Ovaj posao u čudovištu je završen. I, bereit, wenn Sie es sind. Norton da nas povuče gore. I da nas povuče malo, I... Santos, haben wir die Position der Maschine? Ja, das sind tausende Signale. Alle konzentrieren sich weit unter der Planetenoberfläche. Das muss es sein. Da gibt es einen Eingang, den Berg weiter hoch, unterhalb einer zweiten Grabungsstätte. Den Berg weiter hoch? Das sind kahle Felswände. Ich habe unten Kletterausrüstungen gesehen. Santos und ich werden am Fuß des Berges alles vorbereiten. Oh, glupo, Norton, kannst du dafür sorgen, dass Isaac sicher rauskommt? Klar, ich kümmere mich um ihn. Und Ellie. Ja? Ich liebe dich. Das weißt du doch, oder? Was? Ja, klar. Isaac, wir treffen uns an der Felswand. Alles klar. Glupo je što oni sada idu već napred, Santos i Ellie, kod one litice tamo da spremaju opremu za penjanje i to sve, a mi i Norton, znači smo sami. I problem je da Norton neće da otvara kazus. Norton, öffnen Sie den Käfig. Nein. Was? Wollen Sie hier sterben, dann ist das Ihre Chance. Ab sofort übernehme ich die Mission wieder. Hey, wo wollen Sie hin? Ellie retten. Norton. Adieu. Norton. Arrivederci. Norton. Bon voyage. I tako, sjeba nas Norton, ljudi. Ali sreća da imamo Kinezu. Ellie, hörst du mich? Verdammt, hat mein Signal gestört. Sreća imam ovde da otvorimo vrata. I bit će sada napolje mnogo zajebano, ljudi, jer Norton je nas izdao. Jer kako drugačije su nas našli u prošloj epizodi Danik. Kako je nas našao Danik? I, znači, neki su verovatno i mislili na to i jest, upravo ste. Znači, Norton virus nas izdao. I bit će tu ta bitka, bla bla bla, i budala Isaac će još da ga spasi. Kako, što, vidjet ćete. Znači, opet je Isaac dobar duše. Dobrodušan. Kako se kaže. Okej, okay, da vratimo mi to senzorsko ružje, da mi uzmemo opet bolera. Uzet ću malo municije da imamo. Za svaki slučaj. I to je to. Znači, senzorsko ružje jeste jako, ali ne znam, znači po 3 metara kapuca od jedan put, pa je opet pauza tu nekih 2 sekunde. I znači nije brz tempo od ovog oružja. Mada je jako.
Izgleda mi ne možemo da ojačamo oružje, nemamo. U stvari mogli bi da kupimo, ali pošto mi treba, ili treba će mi za Rik i stazu i Kinezu, ako bi sada uradio ili napravio sljedeće kolo na novim, kako se zove, fratičarskom nivou. A to sve zavisi od vas, vi ako hoćete ja ću napraviti, to nije problem, nego ako niko ništa ne kaže, onda naravno da neću. I da vidimo šta se dešava ovdje. Sie glauben gar nicht, welchen Ärger Sie mir erspart haben. Saubere Arbeit. Was? Da ist er also. Der Markerkiller Isaac Clark. Und hier sind wir, auf der Heimatwelt der Marker. Ich muss gestehen, dass ich kaum glaubte, dass dieser Ort existiert. Aber dank unseres Freundes Norton habe ich ihn doch nachgefunden. So sind die uns also durch den Shockspace gefolgt. Ah, ein ganz cleveres Kerlchen. Nein, nein, er will nur Isaac, aber wir anderen können gehen. Sie fehlgeleiteter Bastard! Hey! Sie haben mich. Lassen Sie die anderen gehen. Es ist schwierig, die Schäden, die die Menschheit angerichtet hat, rückgängig zu machen. Alles, was wir berühren, kontaminieren wir. Die Marker hatten einen Plan für uns, aber wir nahmen das, was ein großartiges Geschenk war, und pervertierten es. Himmel, ersparen Sie uns diesen Scheiß! Ich verbrachte mein Leben damit, die durch die Menschheit angerichteten Schäden rückgängig zu machen. Ich bekämpfte Earthgarfs fortlaufende Forschung, befreite die Marker aus diesen gottlosen Testanlagen. Und jetzt habe ich nur noch ein Problem zu beseitigen. Sie alle. Nein, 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 sie versprach mir ein Schiff, Danik. Wir hatten ein Deal. Ja, tut mir leid. Aber ich kann nicht auch nur einen von ihnen gehen lassen. Ich entschuldige mich für die Irreführung, Kevin. Spasio ga čovjek. Imao je sreće, Norton. I sada, ljudi! Sada će doći Nexus. I mnogo je ljudi. Fuck you, dolazi ovam. Was soll das? Wollen Sie mich verarschen? Bewegung noch! Norton, Norton, stao! Ne možeš da se pomakne. Kako se začudio. I ajde, da ga ubijemo. Ovo čudovište, ono je, znači, bilo je ovdje već. Kada su, dobro, vanzemaljci, to ćemo slušati i čuti posle. Ali, ovo čudovište je kao rodom odavde. Znači, nema nikakve veze sa Markerom, mada ga Marker samo probudio opet. On je bio davno mrtav. Moramo ove zube ili šta su, jao shit, ubi me. Naravno da nije. Moramo ove zube ili šta su to slabe tačke, te žute, upucati. I znači to su slabe tačke. Čudovište, znači mi smo bili unutra, ne u to, nego u drugo, bile su dve takvih, ono jedno bilo stvarno mrtvo, ovo bilo je zaleđeno. Nisam ja sad sigurno da se on odbledio, ili da ga Markera probudio nekako, ali verovatno Marker ga probudio.
I pošto prvi Nexus, znači samo kosk od njega bilo je te čvorovi unutra te nedne mreže što su još radili nekako. Nemam pojma kako, zašto. Schießen Sie auf die gelben Stellen? Ja doch! Ich glaube, wir machen's nur wütend! Nein, es funktioniert! I bit će druga faza. Znači ovo, tome sam pričao, to nikad u nijednoj igri se vidio. A sad ako vi znate bolje, možda mi kažete, znači što se meni tiče, ja nisam vidio u nijednoj igri do sada. I šta to ćete vidjeti za neki minut. Igramo na maksimalni detalji, komande znači ne reaguju 100% 1 prema 1, uvek malo kasni i zato to oružje ne puca toliko brzo. Pošto su sada i ovde nenormalno mnogo detalji i boje i pošto meni hiljadu stvari na kompjuter otvorene, zato ne reaguje kako treba i znači osuće ne. Shit! Ljudi, mrtav sam! Nije, Evald. Okej, okay, znači o tome sam pričao, a druga faza, znači ovo je u životu nisam vidio nijednoj igri. I ja, mnogo je jako. Znači, guta nas. I ovo je kao u svemir, znači imamo, nemamo neograničeno vazduha. Imamo vazda neke tu 300-400 sekundi vazduha. O, čak i 420 bile, ja mislim. Najbolje ovdje vi ako igrate sa stazom, usporavate ga i pucate znači u te jajca, u te tri žuta jajca. I tako posle njemu se diže kiselina i ispljuvaće nas. I to je to. Znači vidite, boss fightovi nisu teški. Nije trajao ni minut. Dobro, sve ukupno oba dve faze možda 2 minuta. 2,5 najviše. I mnogo velika šteta. Što je toliko lag. Znači jedin to meni se ne sviđa u igri. I spasio ga i opet znači pravi problem. Deswegen sind wir hier. Sie haben sie ermutigt. Und was hat's gebracht? Wir stehen zwischen Dennick, der uns abknallen will und was immer das sein mag. Sie haben uns verraten. Nein, ich wollte uns retten. Sie sind das eigentliche Problem hier, Clark, aber nicht mehr lang. Captain. Zurück, Sergeant. Das ist alles deine Schuld. Sie liebt dich nicht. Oh Scheiße. Oh, Scheiße! Kommen Sie! Er wird nicht lange tot bleiben, nicht hier! Wie soll ich das Ellie erklären? Hey! Sagen Sie ihr die Wahrheit. Und jetzt weg hier. Ja,
tako ljudi, Norton je otišao od nas. A vreme je, znači, bio je dosada. Dosadan ko proliv i nosit ćemo ga kod Elija, znači da vidi šta se desilo s njim. Poglavlje 13. Litice Tau Volantisa. Ovdje unutra imam opet kao neki generator i benča. I platinu sam vidio, cool. Ali tu pri kraju, ljudi, bit će ovo oružje Planet Cracker sa... Kako se zove to, zaboravio sam, sad ću da vam kažem, samo da se setim. Ne znam, zabravio sam, nije ni bitno toliko. Kao neka vrsta ekstra, to se koristi na građavini kad se pravi u zgrade. Sad ako vi znate, možda mi kažete. Eli, evo ti tvoj Norton. Ima zeleno oko i plavo oko, to zato... Pričat ću vam posle ovoga. Ja bi nešao s Nelly. Was? Tut mir leid. Aber ich hatte keine Wahl. Norton hat uns verraten, Ellie. Er wollte uns töten. Isaac hat getan, was wir tun mussten, um die Mission zu retten. Ach, kommen Sie! Wir müssen weiter! Jetzt sind nur noch wir vier übrig! Ich kann das nicht! Dann lassen wir Sie zurück! Wenn Sie sich nicht zusammenreißen, sind Sie eine Gefahr für alle! Sie sind ein Monster! Niemand wird zurückgelassen! Hey, kommt! Gehen wir zur Spitze dieses Berges. Zusammen. Zusammen. Znači, u drugom delu je bio Isaac na stanici Titan, znači na Saturnsku stanici Titan. I ovdje je upoznao, tamo je upoznao Ellie, i bio je tu jedan Nolan Stross. I on je bio kao bolestan i Isaac, znači posle prvog dela su našli i spao je kao tri... Jao Isaac, šta radiš to, mani to, molim te, nemoj da me brukaš ovdje. I spao je, znači li bio u nesvesti se tri godine u komi je bio i probudio se onda. I tako kad se on probudio, tako počinje drugi deo Dead Space, znači na toj stanici Titan, na titanskoj stanici u svemiru. I... Tu je on upoznao, znači Ellie, i bio je taj Stross, Nolan Stross. I znači taj Nolan Stross je bio mnogo bolestan i znači opet je počeo Marker, znači izbio sve palo na stanici i Nolan se oslobodio nekako i dao Isaac informacije kao. I na kraju tu negde čuvala ga Ellie njega da se ne povredi. I posle se on opet nešto tu setio ili Marker ga opet dodirno i izbio je oko sa Schrafzigerom. I nije imala jedno oko. I zato sada pisalo to u tekst logovima da je da nisu imali dosta pare ili da nije bio dobar doktor ili dosta dobar doktor za tu operaciju tako. Ili da samo imao je to... To zeleno oko, znači ima plave oči, sad ima jedno zeleno i jedno plavo oko. I da nije verovatno
bilo druge boje i zato doktor njoj stavio zeleno oko. I drugi deo, ljudi, stvarno jak. Mnogo dobar. Jao, shit. Jao, sreća. I vidjet ćete šta mislim, ako ste ljubitelji horora, ostanite sa mnom tu kod Dead Space-a i pokazat ću vam znači šta je igrica, mnogo jaka igrica. Ali, komm schon. Norton hat mich mit einer Waffe bedroht. Es tut mir leid. Macht's das etwa besser? Du hast nie an mich geglaubt. Oder an diese Mission. Oder an uns. Ich musste mir jemand anderes suchen, der mir hilft. Und jetzt ist derjenige tot. Du hast es sabotiert. Genau wie alles andere auch. Was soll das denn heißen? So denkst du wirklich über mich? Ja. Sie haben dich mit vorgehaltener Waffe hergebracht. Ansonsten wärst du nicht hier. Ich bin nicht hier, weil mir jemand eine Knarre angestellt hat. Naja, Norton ist tot, weil jemand es bei ihm genauso gemacht hat. Okej, Elivo ponašanje je mnogo bezobrazno, mislim, ona Norton uopšte nije ni voljela, jer smo čuli u liftu kad je ona rekao, ej, volim te, ti to znaš, i ona, šta? Da, naravno, znam, da. Znači, boli nju pizza za to, što je on mrtav, znači, mnogo glupo ponašanje njeno. Ali, bit će bolje. Za sve nas. I ovo ću dovište ovdje, znači, kamen, stena, pala mu na noga i on čovjek ili monstrom seče nogu ili da bi se oslobodio. Isto dobro napravljeno. I od sada, ljudi, znači sve počinje da bude teže, jel nisu više obični nekromorfa, sad su sve crni i znači jači. I ovdje sam ja mnogo problema imao kad sam igrao na nemogućem nivou. Jer i tada, znači igrao sam na 1920, 1080 i igrao sam tada još na laptopu i taj laptop je tada bio jedan od najboljih, ali sa vremenom, znači, nije više. I pošto je ta igra, mnogo joj treba resurze i to, znači, sa laptopom jedva sam je igrao i onda isto komande nisu reagovali, zato sam imao dosta problema ovdje. Ovdje sad s ovim kompjuterom, znači, sve radi kako treba. I, znači, uvijek sam imao laptopove, zato što i možda ih poneseš i ovo i ono, ali laptop, znači, to je samo za kućnu upotrebu, nije samo za kućnu upotrebu, nego za sve, znači, za putovanje i to. Ali ipak je PC, znači, možda mu menjaš procesor, grafičnu kartu, motherboard, matičnu ploču, znači, radnu memoriju, hard disk koju možda ubaciš koliko hoćeš, ipak je PC, ipak je drugačije i, znači, bolje PC nego laptop. Sad ako baš treba za putovanje to, onak je dobar ovaj pad. Znači Samsungov ili iPad ili što već ima se Toshiba. Imao sam uvijek Toshibinov laptop i moram da kažem da su stvarno dobri. Najbolji laptopa od Toshibe. I nikad, znači, tog laptopa sam ja kupio 2009. Imao sam ga do 2012, znači 3 godine. I u tih 3 godine, ako sam ga sve ukupno ugašio, eto, možda 3 dana bio ukupno ugašen. Znači, opteretio sam ga maksimalno. I zato kažem, zato znam da je laptop mnogo dobar. Najbolji su laptopi od Toshibe. Znači, ne pravim sad na neku reklamu, ali tako je. I ako hoćete baš da kupite neki dobar laptop, a ne znate koji, eto, Toshiba je najbolji. Nikad nećete imati problem. Ma, da najbolja marka što se tiče tehnike je Samsung. Znači, Samsung pravi sve. Ali, za laptop imao sam i Samsung laptop i uporedio sam, znači Samsung ne može da se meri sa Toshibom, nikako. Televizor i to okej. Ja imam Samsung televizor i Toshibin televizor. Znači, što se tiče televizora je Samsung puno bolji. A sa laptopom ne može da se meri Samsung.
I tako, znači, našli smo signal i ljudi, da, odavde posjeća da počinje to što sam rekao, znači bitka sa krabicom, treći put. I ovdje će biti bug. Ja ću morati da pravim taj deo u tri dela, znači deo, to će biti onak deo 9, 3, 1 od 3, deo 9, 2 od 3, deo 9, 3 od 3, znači jedan deo imat će 3 dela. Jer morat ću da smanjim rezoluciju i posle sa Virtual Dapom ne mogu da sastavim rezoluciju od 1024 sa 768 ili 86 sa 1920 prema 1080, znači to ne može da se sastavi. Zato što različite rezolucije, zato moram 3 dela da pravim. I to sam teo znači da kažem, da znate. Ali znači nećete da čekate, nećete da morate da čekate na ovih 3 dela, znači 2-3 dana, nego ubacit ću ih odmah. Tako da opet ispada jedan deo. I rekao sam, znači ako imate vi isto taj problem, samo smanjite rezoluciju i radit će. I pošto je Santo sada saznala gdje vodi signal, idemo do tamo. I tamo ćemo, jao sam ga uvatio, i tamo ćemo znači vidjeti ili ići ćemo do istraživačke baze neke i tamo ćemo vidjeti posle Rosetu prvi put. I tamo ljudi, znači mnogo zanimljivo ima da bude, znači igra cijelo vrijeme zanimljiva. Nikad nije dosadna. I, a nažalost izgubit ćemo deo tima, jedan deo iz tima, jednu ženu. Isaac, koja li će da bude, okay. Šta mislite? Wir haben sa jas. Gott sei Dank. Hör mal, wegen Robert. Ich verstehe einfach nicht, warum versuchen sollte, dich zu töten. Gab mir die Schuld für den ganzen Schlamassel hier. Wollte unbedingt heim. Ich wollte unbedingt bleiben. Aber die Mission ist alles, was zählt. Ich dachte, Robert hätte das verstanden. Ich bin für dich da. Und das meine ich ernst. Znači, Eli se opet uporabljila. Ovaj, opet je normalna. I... Nažalost će da umire neko. Eksploderi jedino oni nisu crni, a nikad nisam vidio crnih eksplodera. Jedino su oni svi isti. Jako je sran, i ovaj će me pogoditi. Ali sreće da imamo još dosta medipakova, tako da... Nemamo brigu, će da umremo. To su kao neke zamrznuti kampovi ovde. I šteta što nisu napravili... Gut, ich hab noch einen Aufzugabsatz gefunden, aber immer noch keine Winde. Alles okay? Bis jetzt schon. Wir sind jetzt beim Käfig. Es ist ziemlich gefährlich hier oben. Ich hoffe, ich finde bald eine Winde. Isaac, sei bitte vorsichtig. Ich will nicht Robert und dich am gleichen Tag verlieren. Ja, šteta što nisu pravili više pozadinsku priču, da se razume barem šta je, ili da se vidi šta i kako je bilo ovde pre 200 godina dok je bio SCAF ovde, znači suverenska kolonija. Jedino što bilo je, ali igrali smo sa timom, vidjeli smo Mahada, on je briso kodeksa, ubio tima, ubio samog sebe i to je to, znači vrlo malo nešto. I to je malo glupo što nisu dali više od toga, da se vidi kako se živjelo i to, to bi mi isto mnogo zanimalo. A dobro, šta ćeš, verovatno će biti, znači, četvrti deo, mora da bude. Ali sada pitanje je kada, jer pokvarili su EA Game-ov imidž.
sa tim DLC-u. I sada, ne zna se, znači trebao izaći 2014. negde tu marta i sada se ne zna kada će da bude, niko ništa ne kaže, znači ne zna se. I verovatno će tu isto da bude više pozadinske priče šta i kako. I saznaćete zašto je bitan četvrti deo, jer posle u DLC-u neverovatne stvari ima da se dešavaju. I to znači neću sada vam pričam, nego tek kad igram u DLC. Ništa, pao je dole. Ove litice ovde su mnogo zajebane. Samo je ova zajebana zato što ovaj lift se kreće levo desno i moramo da radimo ovde sa stazom. Jer ako nas pogodi, odmah smo mrtvi. I to mi naravno nećemo. Ok, super, prošli smo bolje nego što sam mislio. Ne, jao, ja i moja velika usta, beži tamo! To, jao, ne, jao, gledaj, pazite ovo ljudi, ne, da me ubiješ. Cool. Fuck, stalo mi srce ljudi. Zbog upišenog pića. Jao, sam lud. Ja ovdje imam opet poziciju za robota, ali ubit ću mu prvo nekromorfi što dolazi. Gotovi smo. Pa ništa, ja ću onda ovdje negdje napraviti cut. Ovdje ćemo ostaviti još robota, neko on nama traži resurze i mi ćemo se najkasnije vidjeti u sljedećoj epizodi, znači nadam se da ste uživali. Ljudi, podržite prevo, to bi mi stvarno pomaglo. Ili pomažete vi meni s tim mnogo. I mi ćemo se vidjeti u sljedećoj epizodi, znači slušaj mamu, čuvaj decu, vidimo se i čaos!